Da. Razumiješ? A ne, misliš, pa, a misliš da bi ti mogao da napuniš arenu? Mislim ti Despot. Sad u ovom momentu. To, ne. Ako je moglo, brate, ne, da dođe 1000 ljudi, brate, na dva. Koliko je tamo staje ljudi? 15.000. U Zagrebu ima od 17 do 30.000, ovo što je napunilo, to je baš mnogo. Izvinjavam, Zagreb, druže. Ne, ne bi. Ne, mislim, ne znam, ja nemam, brate, nemam taj neki rezon za te stvari. Znaš, desi nam se, zavisi sve, znaš kako nama po nastupima, na primjer, zavisi ovaj od datuma. Nastupali smo, brate, par dana posle Nove godine, da su ljudi istrošeni, da ono, nastupali u Kikindi. Pritom Kikinda, ono... Najmanje mesto u Srbiji. Da, i onda je tu, na primjer, došlo, ne znam jako... Vidi, prekide me sad. Šalim se, bre, Fijele. Ejde, bre. Gde si bila? Nemoj se tako možeš protekt. Gde si bila? Nemoj da si, kako kaže, nemoj da si teritorijalan. Ne, da. Teritorijalan, posle ćemo o tome pričati, imam svašta da kažem za to. Si, nego. Ti si teritorijalan. Da. Opet se ti ispituješ. Šalim se, nastavi. Ti on nešto vezan za to da kažeš? Ne, samo si teritorijalan. Brate, ovo je plugin podcast, znaš, jebeš nas dvojicu, ovo je plugin podcast. Sigurno nisi htio. Ne, samo si teritorijalan. Da, teritorijalan sam, Andrija. Neki komentar na to. Ne, to je samo to. Sigurno. Da. Dobro. Pitaću te još samo dva puta. E, šta skreno priča? Da, i onda naš odeš Kikindu. Kikinda nas očekuje, ludilo, ono pun mi je DM, a jebeš matra, oko 200 ljudi nisam vidio, sam pisali, ajmo. Tu ulaziš tamo 50 ljudi na nastup. To je jedan jedini put kad nije bilo nešto ljudi na nastup. Zbog čega? Zato što smo posle Nove godine, posle ovog onog ljudi istrošeni, deca, znaš, pritom tu dolaze deca, ne znam koliko godina imaju. Aj, praznici, buraznjave. Mislim, ono punoletni, ali 18-19, znaš. Dok smo na lupam nastupali do Lubu, dvije su svi 25+, na primjer, znaš. Tako da sve jebi ga zavisi od datuma. Da napunimo arenu, nekad ćemo moći, znaš, jer u arenu ne dolaze samo ljudi iz Beograda, dolaze i ovi, dolaze i oni, dolaze... Naš ono, da to je koncert je biga. Ne, pa brate, ja sam čuo da je baš dosta ljudi iz dijaspore došlo zbog Prijavićki. Da. Baš kako dosta, brate. Pa dobro, prate, znaš. Brate, svi su dojurili ono Nemačka, Austrija, odmah buraz. Drugačije je koncert i nastup. Koncert je nešto jebiga veće, da imaš svu slobodu, da imaš binu i ti radi na bini što god poželiš jer je tvoje.